za večeras pripremili pesmu Marie-Laure Chalaronne koja se zove Je vous aime. Podelili smo je, pesma je kratka, ali smo je podelili na četiri delova, odnosno recitujemo ja, moja drugarica Gina, Luka i Veljko. I kako ti se čini francuski? Da li si negde već spremna da ga svakodnevno koristiš? Koliko si dobro savladala jezik? Pa s obzirom da ja učim francuski od petog razreda, ovo je moja već peta godina učenja. I zadovoljna sam svojim znanjem zato što sam francuski učila postepeno i radila sam dovoljno kako bih usavršila jezik. S obzirom da sam i bilingualno odeljenje, imat ćemo i onu razmenu studenta iz Francuske. Odlazimo mi kod njih i oni kod nas dolaze. I volim francuski, zato sam i upisala ovo odeljenje. To će biti dobra prilika da proveriš svoje znanje na terenu, ili tako? Da. Vi ste u istom timu. Koja je tvoja uloga? Pa, doduše naša uloga je ista, samo što smo pesmu podelili na dva dela. Da, u pesmi se u stvari radi ljubavna je pesma, ali priča devojka dečku sa poštovanjem i onda prevod može da se prevede kao i, na prevodu to može da bude i kao volim vas i volim te i onda smo odradili da na sceni budu dva para, a ne samo jedan. Što se tiče tvog francuskog jezika, koliko si usavršila? Pa jesam, otkako sam krenula u školi, moj francuski je mnogo bolji. Ne samo na času francuskog, već i na ostalim časovima pričamo. Imamo i dodatne časove sa lektorom, sad sam upravo završio taj čas i to nam jako pomaže u našem govoru. Ja konkretno sam pripremio pesmu Vaska Pope, Vrati mi moje krpice. To je jedna malo manje poznata pesma Vaska Pope, ali iskreno moja omiljena. Ja predstavljam srpski jezik. Moji drugovi i drugarice predstavljaju italijanski jezik i prezentaciju o Italiji i o znamenitim ličnostima Italije. Također imamo tačke na francuskom i engleskom jeziku. Pomenula si mi engleski, italijanski i srpski. Šta tebi negde najviše bude emocije i koji je to jezik najslikovitiji, da tako kažemo, kroz umetnost? Kroz umetnost meni nema lepšeg jezika od maternjeg, tako da definitivno maternji jezik je moj omiljeni jezik.